Sponzor kanala je Motor Revolution. Dragi poštovaoci kanala i ljubitelji skutera, dobrodošli u emisiju u kojoj razgovaramo o komunikaciji između mene i vas, jer tu postoje neke stvari koje ću morati da vam nerado saopštim, a koje će možda opet s jedne strane naići na blago razočarenje od strane nekih gledalca. Ja želim da među nama postoji otvorena priča i poverenje i iz tog razloga ovu emisiju posvećujem tome, a također u međuvremenu spomenut ćemo i neke sitnice koje se tiču ovog K modela, što se tiče vožnje po kiši i što se tiče nekih drugih stvari. Neću da vas opterećujem mnogo time, glavna tema je veza između mene i vas. Ovo je udruženje na 2 točka. Ja sam vam mnogo zahvalan jer u posljednje vreme sve više pišete i tražite moje mišljenje kada se radi o izboru modela. Dvoumite se između nekih modela, između nekih marki, jednostavno tražite pomoć, savjet, jer bi vam savjet i pomoć dobro došla. Više vas, otvoreno ću reći, u posljednja 3, 4, 5 meseca, u posljednjih 3, 4, 5 meseci, za srpski, pritisnite taster 1, naišli su na odgovor u kojem se ja izvinjavam i nisam u mogućnosti da vam pomognem u savjetu. Zašto? Drugari, molim vas, razumite jednu stvar, velika je odgovornost reći nekom ovaj ti je motor bolji od ovog. Zašto? Pa pre svega zato što lično mislim da ne postoji bolji motor, bolja marka ili bolja opcija za vas, jer smatram da je najbolji motor za vas onaj za koji pre svega imate novac, onaj koji odgovara vašim kriterijumima i onaj koji vam se dopada i sviđa kako fizički, tako i u vožnji. Dakle, molim vas, imajte to na umu. Jer zamislite ovo pitanje, najskorije pitanje. Jovane, dvoumim se između 368G, C400 GT i Honda Force 350. Šta da uzmem? Ljudi, kako odgovoriti na to pitanje? Da li za to ima pravi odgovor, osim super ti je izbor, najbolji savjet je da ideš, da probaš sva 3 i da odlučiš koji ti se najviše dopada. Jer zamislite, ja nekom kažem, pa biraj C400 GT, zato što je on meni najbolji, zato što je on meni top. Kako ja to nekome da kažem koji ima drugačiji kriterijum od mene, drugačije potrebe, koji ima drugačije viđenje i mišljenje samo o tom modelu. Zamislite, neko uzme motor, eto recimo C400 GT, zato što sam mu ja rekao da izabere, i posle 2-3 dana on shvati da C400 GT nije za njega i kaže, onaj Jovan me ta informacija lepo ode u etar, ona kruži, jednog dana dođe nazad kod mene, šutno me u dupe kroz neki događaj. To je pre svega odgovornost, mislim da nije u redu i smatram da nema velike potrebe da vam ja dajem preporuku šta da uzmete, osim idite, probajte, sednite, vidite, izaberite šta vam se sviđa, nećete pogrešiti. Druga stvar, Facebook stranica Samo skuteri koja trenutno ima oko 5400 članova. Od toga oko 1000 su aktivni članovi i Facebook stranica postoji i iz tog razloga da vi dobijete mišljenje šireg kruga ljudi, osim onog mog. Jer slažete se, ako na vaše pitanje šta da uzmem ili šta mislite ili šta kažete na to, kakva su vaša iskustva, dobit ćete minimum 50 odgovora za jedan dan od ljudi koji su vozili to o čemu se radi ili imali iskustva u nekom obliku. I onda jedno moje mišljenje, jedan moj savjet pada u vodu pored 50 drugih koji možda imaju i veće iskustvo i preciznije mišljenje od mog. Ovo je skroz otvoreno. Dakle, mnoge stvari dalje ne znam i ne želim da se pravim da znam.
ako ih ne znam. Ako vi pitate, Jovane, šta je za tebe lično bolje? Ovo ili ono? Ja vam mogu reći, za mene je lično bolje to. I tu može da bude i početak i kraj razgovora. Ali takvi razgovori obično i traju, i traju, i traju, i traju. I onda je to već pomalo izbunjujuće za vas. Kad nešto mnogo traje, onda ni vi možda sami više ne znate na čemu ste, jel tako? Tako da, molim vas, imajte na umu da ne mogu da vam pomognem, niti da vam dam savjet oko toga koji model ćete vi izabrati i kupiti. Takođe, na YouTube kanalu imate veliki broj sadržaja i videa koji neće vam pomoći da izaberete model, ali mogu da vam pomognu da zagrebete površinu nekog modela i da u stvari prema nekom tom mišljenju i viđenju zapravo shvatite da li je taj model nešto što će ući u vaš uži krug izbora ili ne. Rekao sam više puta da moje recenzije ne treba da vam budu glavni reper u odabiru modela. I stojim iza toga. Nemojte uvek verovati recenzijama i samo prema recenziji izabrati svoj model. Ok, selekcija da, uži krug da, ali probanje je obavezno. Da ne bude posle trebao sam da probam, a poslušao sam ili verovao sam. Jer se tu slažemo, mislim da je to skroz onako jedno racionalno razmišljanje i jedno fair razmišljanje. I opet je nezahvalno reći, kako da vam kažem, Honda Forza 350 je bolja kupovina od 368K. Bolja kome? Zašto? Znači za nešto mora da postoji objašnjenje. Kome je bolja? Iz kog razloga? Zbog čega je to tako? A pritom ne pravim favorizaciju ni među jednim brendom. Jer opet, toliko puta se Zontes pronašao u pitanjima sa nekim drugim japanskim proizvođačem, otvoreno pričam, Honda, Yamaha i tako dalje. I pored toga što ja vozim to što vozim, nikada vam nisam rekao, ma uzmi Zontes čoveče, to ti je super, kakva Yamaha, kakva Honda. To nikada niko nije čuo od mene, odgovorno stojim iza toga i tvrdim. Niti sam u bilo kojoj recenziji rekao da je ovo lošije ili da je ovo bolje. To su jako osetljive teme, upravo iz tog razloga, zato što smo svi mi različiti, imamo drugačije kriterijume, imamo drugačije potrebe, imamo drugačije ukuse i prema tome nam se drugačije stvari sviđaju. I ne postoji merna jedinica, ovo je bolje od ovoga. Postoji, ovo je meni lično bolje od toga jer zadovoljava moje potrebe, kriterijume, novčanik, cenu, kvalitet i neke tamo performanse, merne jedinice i tako tome slično. Ispričah se ja, ali opet u nadi samo da vam približim i da vam objasnim zašto mi nije komotno da ulazim u priču sa vama oko izbora vašeg budućeg modela. Ja se slažem da neke modele koje se kupuju, recimo polovni, ne možete uvek da probate. Možda neki prodavac svog modela, je li njegovo pravo, neće da probate model zato što jednostavno neće uz neku kaparu. Neću da se mešam u to, svaki prodavac svog motora ima pravo da odlučuje na koji način će ustupiti motor na probu ili na koji način će razgovarati sa budućim kupcem i neke modele nije moguće probati. Ok, i onda i tu može da se javi pitanje, šta misliš o tome i tome, dvoumim se između toga i toga. I to je u redu, ali opet, ako ja nisam vozio taj model, ne znam mnogo o njemu, ne mogu pomoći, ne želim da se opet pravi pametan i zato postavite pitanje u Facebook grupi Samo skuteri, ljudi, šta vi mislite, kakva su vaša iskustva i garantujem, dobit ćete efektan odgovor, iskren odgovor, kako od onih koji nešto znaju, tako i od onih koji ne znaju.
Mislim, bože moj, uvek ima ljudi koji će dati neko mišljenje, a pritom da nisu ni vozili, ni probali, ni imali bilo kakvo iskustvo o tome, ali u redu je učestvovati. Znate kako, važno je učestvovati. Tako da, ajde, neka se i takva mišljenja uzmu u obzir. Da vidimo kako greju grejači, stavio sam ih na dvojku. Pre svega, pre nego što nastavim dalje, recite mi šta mislite o tome. Da li se slažete sa ovim što sam rekao kada se radi o savjetu za izbor modela? I da li smatrate da je ovo fair sa moje strane što otvoreno pričam i govorim o tome? Zanima me vaše mišljenje. Druga stvar, ono o čemu sam htio da pričam, evo, kišica prilično pada i obzirom na to da je ovaj model i dalje u razradi, par nekih informacija koje neće mnogo da vas opterećuju. A to je potrošnja u razradi trenutno. Ajde da malo pričamo i o tome, pre nego što se pozdravimo. Dakle, ja vozim ovo kao baba, 4,1 je trenutna potrošnja. Moj 350e u nekoj ovoj babačkoj gradskoj vožnji troši oko 3,6, 3,7, koji je uveliko razrađen. Vredno spomenuti. Druga stvar, ove gume koje imaju malo drugačiju šaru, koje su malo više prilagođene kiši. Imamo po belom. Ne osjećam da mi zadnji kraj kliza nije se palila kontrola trakcije, što opet može da znači da je to neki dobar početak unapređenja ovih guma u odnosu na one prethodne. Dobro. Dobro, on je tu. Uf, kako mrzim ovu Slaviju. Ovdje sad postoji semafor. Koliko dugo nisam prolazio. I u svakom slučaju kočnice mi se mnogo više sviđaju na ovom nego na mom modelu. Eto, kada smo već počeli da pričamo o nekim malim razlikama, vredno je spomenuti i to. Drugari, ovo je bilo jedno kratko obraćanje moje prema vama. Želim da vam se zahvalim na vremenu. Mislim da sam rekao sve što mi je bilo na srcu i na grudima. A do nekog našeg narednog viđenja i susreta posetite sajt samoskuteri.com, objavite oglas ako imate, priključite se nekoj grupnoj vožnji, naredna je 19. marta, odnosno aprila. I opet pišite mi neke vaše lične utiske o svemu. Tu vam je mail, tu vam je Facebook, tu vam je Instagram, pa hajdemo da malo proćaskamo i o nekim drugim stvarima, osim koji model da izaberem ili šta misliš o tome. Želim vam prijatnu, ugodnu vožnju i srećnu nedelju. Moto oglasi i objave grupnih vožnji od sada su vam dostupni na samoskuteri.com.